Ne, svadba će biti kad ti budeš rekla da bude svadba, ja ću tebe čekat. A nije, daj pogledaj molim te u Kad si slobodna. I kad sam slobodna. Ajmo onda ove godine odmah. Aha, i to, da mi je to samo vidjeti. A nećeš to vidjeti, nažalost. Uvijek. Po Renati ne. A da? Renata je A će rekla, biti u kojoj do, sali? a? A u kojoj sali će biti? E pa to će Renata organizirat. A ja ću sve organizirati. Da. Jo, i pa, ko... i kuma onda. A i kuma mora i limuzinu organizirat. A nema a. limuzinu, ali imam onaj Alzheimer. Ne, dolazi to u obzir. To ti je sad moderno. Ne, nije moderno. Da, to je moderno. Ne. Ja hoću limuzinu, ona mora biti se voziti u limuzini. Dobro, spojit ćemo 3-4 auta i to ti je limuzina. Ne. Ne. Ne? Ne. Kad idete na more? Osmo. I onda te čeka iznenađenje. A kako ćemo boriti to? Ko si imala nešto u vidu? Pa promljeno s obzirom da radim da... Aha, da se ne vidi gotovo. A zašto? Pa daj neku lijepu zelenu. Nešto, ono, boja neba, nešto. Ha? Šta misliš? Ne mogu, s obzirom na posao kakav rad koji radim, nije mi baš. A da, ali ako ideš na pozorno, sve ti isto. Kad ti ideš na godišnjik? Osmo. Već sam ja znači odrasti na godišnjik. Baš tad ideš ti? Da. Čem da i ti, Renata, ideš na godišnji? Da, ja idem u ponedjeljak. To će dalje. Kam ideš? Dalje u Makarsku. Kam? Makarsku. A, Makarsku. Evo, Makarska je lijepa. Je, jeste bili? Bio sam ja prošle godine. U Biokovki. Na mostu? Na Biokovki. A kada je Biokovka? Hotel? Hotel? Aha. Uuuu. Ujutro sam imao tijelo vježbu. Ne? Dobro. Tijelo vježbu? Da, pa bio sam u onoj bolnici, no. I tako. Do godine ja Gordon vodim u Makarsku. Do godine ti je svadba na ljeto. Čuj, kuma, kad ti budeš to riješila, onda ću. I mene ja moraš nazvat... Ja pogledam datum neki. A? Šta će mi ih pogledat datum neki? A zaki ti to ne bi pogledala? Pa zato što i ja moram sudjelovati. Šta bi ti sad mene Irenu skroz izbacio? Pa ja sam te naručila da danas dođeš. A je li? I drugi put te neću naručiti. Pa se ti vidi. Ona mi je tajnica. A, ona ti je tajnica. Da, misli, stvarno, kako nepoštovanje. E sad se uvali u nevolu. E, da. Lako, ja s njom na zelenu granu izađem. Ma, to ti misliš. A. No, te ne stavio šišat. A? Ideš se šišat, pa li? Ne. Mora se postojati dobar razlog da me to bije. Irena, dođi ga šišar. Dobar razlog. A di se šišaš? Maksimisko. Već dugo se šišaš tamo. Ovakav kad sam bio. Ma moraš to promijeniti, to ti dostanu stalno na istom mjestu. Ja se slažem s tim. Ajde da te još išamo. Jedino kad dođeš kod nas, to ti nikad ne dosadi onda. Gordana, kad riješiš, onda ćeš ti snimat, ajde. Evo. Moram zakazat prvo termin, znaš. To ide onako, ko u bolnici. Termin si dobio. Nisam dobio, sam ga za nju. Evo, sad ćeš dobiti za sebe, preko vezi. Da. I tako.
bili sve od zadnjih puta. Ajde, Bog. Jeste vozili žičarom? Jesmo. Vas bilo strah? Nije. Bili smo u eko taksiju. Sad će u stožeru njegovu. Pa smo imali intervju. Sa gospođom koja radi o marketingu i prodaji. Tako. Ja sam nešto malo postavljala, dobro, Dražen više s njima, kako se to kaže, ne sudjeluje, nego surađuje. Ja duže vremena od mene, pa onda je malo on više preuzeo tu. On je malo više pričao. Da, bio je iza kamere, ali je malo više čuće ga se umjelo. Dobro, ti poznaješ još od kad su počeli raditi. Da, 2011. Kad je prvi auto... Sve Bože, ono... Sad kad to vrtim, ono... Skoro 12 godina. Već da radiš, a? Da radiš? Ne, 12 godina postoji eko taksi u Zagrebu. Aha, ja sam isto 12 godina. Čuj, ja ti mogu bit... A, ne. Da. I kaj god dobiješ, se ide meni. A ti dobiješ ono, crkavicu. A da, tekstolito. Isto koji je ova tvoja mlada. Nije ona baš mlada. Koliko, kaj je ona ima, 26? Ja imam 26, nema ona 26. Ne, ti imaš 35. Ma je 35. Prošlo put si rekla 35. Ti si tu cifra i ovaj. Izlađa. Teta, moje godine, ljubavi moje godine si uzela, pa sram ti. Skoro. E, a zaki ti imaš crne rukavice? Mislim, bilo bi ljepše... U videu, kad bi maknula te rukavice. Ovo je profesionalnije. Ne mogu raditi bez rukavice. Pa dobro, da nisam metnula i masku. A, nema korone. Pa nije to zbog korone rukavice. Joj, Draži, ti ništa. Pa ne kužim, da. Zato imam tebe, pa ćeš mi ti reći. A ne mogu ti ja. A da, a što? A ta informacija ti košta. Kužiš, hoćeš me šišati? Ošišaj se, pa ću ti reći. Hoćeš me šišati, a nećeš mi reći informaciju. Pa evo nek ti kaže gospođa koja ima rukavice. Gospođa. Ajde, gospođa. Rukavice se stavljaju zbog higijene. Ne malo glasnije da se to čuje. Tako je. Isto zato što, zašto doktori stavljaju rukavice. Tako je. Ja sam obično. A čuj, a doktori diraju svašta. Pa vidiš i ja bi trebala u svom poslu imati rukavice. Pa i kad dođeš neki grlo pregleda, kad ti onaj štapić gurne, isto ima rukavice. A samo štapić drži. Da, ali ja ću njoj drugi put one prozirne nabaviti. Ne, ovo je ljepše izgleda. Drugi put ćemo nešto drugo snimati, kak je radimo lice. Kak je depiliram. Možem. Daj da vidim, ja sam one prostorije uredim. Može. Dobro. Joj, Draže, ne molim te. E, tamo je gola žena, nemoj u drugu sobu. Je, upravo, da, kak gola je. Ne smiješ ići tamo, daj. Gola je, daj se gola. Gola je, baš je gola, da. Hoćete kavu pri tvojom dvoru? Može. Rakiju jednu? Rakiju ne. Ja palca Dražina ne znam. Rakiju, neš pit rakiju. Nije, ali znam ti ja sitno. Čuj, a kaj ćemo onda na... Kako ćeš kavu? S nekom kapućinom. Kapućinom. Čuješ, a kaj ti ne bi ovaj, kako se zove... Kaj ćemo onda na onoj večeri ti te trebam zaprosit, kaj ćeš tamo pit? Čaj, čaj sa vinom, sa limonom. A bit će večera i na večeri će te zaprosti. Kako bi ne moram? Stavit će ti prsten u neki deset i onda će... Ne, ja sam već napravio... Rezime cijelo.
Da, kak će biti. Ajde. Naručio sam ti 4 mini reflektorice. Doće i baloni. Pa ja sam te rekla da sve ne odskrivam, opet si. Evo, hoće Renata znat, kaj da ja radim? Pa Renata radiš na samo, a ne pred njo. Pa Raguš nauče s braćom. Pa ćeš ti graći na kao? Ja. A Irena, ona sve zna. E, to se snima, nemoj pogovoriti. To će izrezati. Neću, nema šanse. Nećeš izrezati? Ne. Da si tako veliki romantičar? Ne. Neću. Zaposli je sad tu. Neću, nema prostora. Imamo mi. To ti je najbolje, daj. I onda će se... Renata, ja ćemo ti pjevat, mi ti super pjevamo. Da, daj mi ugasi taj radnji mogu. E, hoću da ti otpjevamo pjesmu, da i to znaš što radim. Ne mogu biti na tri strane isto. Ma ne moraš slušat radio. Da, slušaj da. Da. Dobro, bit će baloni. Uh-huh. I? Bit će buket cvijeća. Kad dolazi pa? E, lupit ću te svojom metlom, još imam detalje iz nas. Ona sve zna. Ona već zna, sad nama neki nosi detalje. Romantičar si, znaš kakav, da ti ne bi taj prsten uzela kad bi mi ta sve ispričao. To se ne priča. Da, da, da. Ajde, ide se ošišat. Neću. Ajde da iznenadiš. Neću. Kad me dovoljno... Kad ću iznenadit kad je tu i vidit ću. Ošišat. Pa mislim, Rena. Ošišat će Rena. Ne, na Trgu Republike. A ja ću predstaviti. Dragi ljudi, dođite u frizerski salon Rio Mare. Rio Mare? Dođite se ošišati, da se lijeva. U redu, bravo. Vidite, još bili sve? Čekaj, šta je, osim ovog baš jačih, osim ekotaksija... Čekaj, gdje smo? Ovaj, bili smo u pametnom apartmanu. Kakav je to pametni apartman? Pa ono, gdje koristiš svugdje mobitel. Znači se otključavaju na... Mobitel. Preko aplikacije. Iznutra zaključavaju preko otiska prsta. To je dole kod taj apartman je kod Arene. I čekaj, gdje smo još bili? Ove godine pitaš i da općenito. Pa, pitate nam na tom. Pa ovo od... Ovo ljeto, od 6. mjeseca. Od 6. mjeseca. U Karlovcu? U Karlovcu, da. Pa čekaj, kaj ne gledaš na YouTube-u, di smo, šta smo? A da, velim sve sam, ali nisam sad gledala od 6. mjeseca. Uvijek sve gledam. Pa onda gledaj. E, ali ne znam od 6. mjeseca, to me zanima. Pa ču, lijepo ti gledaj svaki dan, svaki video izlazi, uzmeš pauzu, malo markiraj. Renata je ova... Irena. Irena je tu, ona će te zamijeniti. Mija isto. Tako je. Pa idemo u 10. mjesecu u Đakovo. U Đakovo gledat djeve? Ne, ne idemo na nekakvu promociju. Evo, vi ste stavili političara na ražen. Brate, ne osjeća da tako brzo neće biti ono što je ona curica. Moram, brate, ako ga opećem polako, krade kumpire. 40. godina možda. Pa ona ima promociju filmu u Đakovo. Da. E, mi ja dem blažnu Mara. Irena, da čujemo vic. E, ne znam. Ja i Gordana ga nispočujem. Cura, kad ćete vi pjevat? Danas smo umorne od ove vrućine. Ali
možemo, pjevat ćemo ti od naše pjesme. Ne, ja bih baš volio čuti vas tri kako pjevate. A ne, Irena nam ne pjeva, ona pleše. Aha, ona pleše. A Renata i ja pjevam, mi imamo ljepše glasove od Irene pa mi pjeva. Irena nam ne pjeva. A ona je mršavija od nas pa je bolja za ples. Da, neće biti toliko nekulturan, sad bih rekao da sve tri stane togdje da imam koja je mrča. Hoćeš? Čekaj dok mi završi drago, da mi se ne dignem u pola posla. Da, ne, nemaš pravo. Da vidim. Ja viš počeo mi radio tu. Ma ugasi ga, pesmu više. Ti rekao? Ne. Jel vi gledate TV? Kaj volite gledati? Ja ti ne gledam TV, ja ti TV jedino gledam kad gleda stara. A ono, ljubav je na selu i to? Ma kaki, glupost. Ne. Ma kaki. Nije to glupost. Da, to ću... Meni je to odvratno, mislim, ako si ne mreš naći srodnu dušu za vrijeme svog života, onda si... Da ne kažem kaj. Nećeš širit mržu. Jeste gledali svog Viber? Jesmo. Eto, ipak se ne gledali. I vidio sam tebe tamo kak bi se natjecala. Jes? Mhm. Ne bi ja mogla bez svojih kolega. Pa išle bi i one. A onda da. Ja sam si veliki prijatelj sa Marijom Mlinarićem, ja bi rekao. Ti? Ozbiljno, e sad ću prijaviti da ću se uvijek. Pa ne idemo malo tamo u... I onda bi ja njega nazvao, čuj prijatelju, slušaj, one tri u kompletu. To molim tebe, ja plaš. Isti tim da izdrži stavim. Do kraja da izguraju. Čuj, ti samo to malo žeži jače, malo, cijedi to, cijedi. Ajoj. Ajoj. Pa. Irenu nam ne smio namjeriti. Da, Irena nam je... Ne, Irena je... Irena je... Ja sam rekao koliko Irena ima godina. Pa rekla je prošli put 55. Aha, sve si zapamtio. 58. 58, dobro. Samo gledam je se zapamtio. E, samo nam vrijeđa Irenu. Mislim i nas s tim godinama. Ne, ti imaš 21, koliko ja znam. Bravo. Bravo. Joj, zapamtio je. Dobro, za Irenu si isto dobro zapamtio. A ona tamo ima 35. Bravo. Dobro, a koliko Irena stvarno ima? Kaj ja znam? Pa šta mi je? 62. Ne, daj ozbiljno. Ajde Irena pogledaj ga. Da... Irena spusti nogu, snimate. Ne, ne umjetno. E, oću. Sad ćete ja snimim gore, kad budem uspoređivo. Ujma... Kad te budemo šišali, ne, ne, kad šiša. Dođemo gore, onda moramo majicu dići da vidiš ko ima ravni trbuh, pa kak ćeš to ovdje? Pa dobro, pa to misliš ono, ko da si na plaži, moraš se prezentirat, pa dobra, ne? Pa dobra. Ja ću ti otraga ubacit more. More i palmu. Aha. Može. Dogovoreno. I još će nam ubaciti da smo u Londonu, u Parizu. U Parizu. I ubacit ću ti dva, kako se ono kaže, ona... Stripera između vas tri. Ajoj, daj. Eto sve, ideš. S pločicama. Aha. I svaki će imati jedno slovo R i O. Onda moramo tri imati, a ne dva. Pa dobro, tri. I onda ćemo najaviti, drage žene, ovo je za vas. Dragi muškarci, ove ovo... cvrce... Ajde, ajde, Irena, da te još išu. Mislim, i Mija isto snima tu i tamo. Da. Ajde, tijek, gore. Čekaj, prvo nek ide Gordana. Pa ne, malo jednu, malo drugu. Ne, pa lako ja to smontiram, pusti ti to. Daj da te očišem. Nema mi toliko vremena, ona ti ima dalje, pa zato da te sad očiša dok može. Budem drugi put. Ne budem drugi put. To ti rekao prije šest mjeseci. Ajde, očišaj se. Gordana, ne budu. Čekaj, moram biti, mora, Gordana. Čekaj, fejcu da ti Irena napravi. To ti sad kida. Daj si sad nasmijena. Onako, malo, malo, malo. Privlačite jednu drugu. A Irena nam je mama. Irena mi je baka. Ona ipak ima 58. Mlada baka, ali dobro.
Pa što mlađa, to bolje. A je. Znaš. Jer starije se žale, joj, moram čuvati unučar, joj, to je toliko... Jer to je živa istina. Znaš. Ja, moja kćer, Lunja po gradi, ja moram čuvati unučar, jao, Isuse Bože. A kod mene je obrnuto, ja jedva čekam da Goga ima bebače zajedno sa mnom. Onda će bebače s vama svuda. Naravno. I ide kod bake na čuvanje. Ma kakva baka, nema bake. Nema bake. Bebač ide sa roditeljima svugdje. Kakva baka, baka uništava unučad. A dugo nam je sad tako. Pa dobro, neću, ali kažem. Bebač će uvijek biti sa roditeljima. Ili sa Tajom ili sa Majom. I ljubavi, koju si boju uzela? E, vidiš, to je već lijepo. Nije mi je danas, Renata, nešto do zezancije. Umorna sam, umorna od vrućine, od vrućine. Aj joj. I ova Irena me, jučer smo ti bili vani na izlasku i onda... I kaj ste pili nešto, alkoholno? Gin tonic. A kaj je, gospodin? Irena je rođendan slavila. Ha? Irena je jučer rođendan slavila. Koji? A ne ti reći koji. Ti rekla da imam 58. I onda smo zato umorni. Ajde, čestitaj rođendan. Oči, čekaj nek se žena prvo opusti. Kad se sredi, ona je sad opuštena. A kaj bi trebao sad ono, čekaj, ima vremena. A ima, da, nemoj sad odmah tamo, i da se sad fino opustila. Ona meditira. Onda smo ti juče bili na večeri, pa torta, pa klopa. Opala. A mene se niste sjetili reći. Eee, dražene, prijatelju naš. Pa ja ti nas zoveš kad ćeš zaprositi Bogu. Da, da zoveš da idemo s tobom, ne zoveš. Pa, pa jedan ti rekao da dođeš u trikveni. Kad si rekao, nisam ja to čula. To si možda rekao Renati. Pa dobro, ona ti je glavna. Ma nije. Nije. Meni je Irena glavna. No šta ti je Irena glavna, ja sam glavna. Hoće da se sad tu posvađamo mi. Da. Tu sad pred kamerama, tu da sad pred kamerama. Da. Vi meni izgledate kao oni Pokemoni. Samo mi sa kugle ne počneš se vaditi iz džepova van. Hoćeš? A nemamo džepove. Evo, Irena je gotova, sada mi možeš lijepo čestitati rođendan. Ja odpijela. Da, da bi otpjevaju nešto za... Ne, nisam ti ja ljubitelj otpjevanja. A dobro je. Ja pjevam ono baš kad mi se pjeva. Ajde, jedno. Ne, ali sam ja ljubitelj. Pa moje rođenje. Tebe vodim na klape u 12. ako hoćeš. U 12. Da. Ajde, Ren, da se probudim. Ne sluša ti klape. A kaj sluša? Ne, moram... Oči mi tješiš? Da vozim. Kaj, sve? A ću. Evo, Dražen te može ošišati, a već ti nećeš njega, neko od tebe onda. Dražen, ideš šišati? Pa, idem po fleksericu, ima koja od susjeda ovdje fleksericu. Ima ovaj naš galiba. Najveć mi je pjeva znači. Ne. Pa ćeš joj bar čestitat rođenu. Hoću, čekaj. Pa kad? Kad Goga završi, ona mi je sad u fokusu. Ajo, okreni kameru, čestitaj ženi. Ne, ne, ne. Samo Goga, meni, Goga, Goga. E pa Goga, Goga, Goga. E. Znaš, Goga ti je moj fokus. Kad ovaj... Kad ti nađeš ovaj... muža ili dečka koji će biti uz tebe 24 sata. Juhu!
i koji će te pratiti. Otpratiti do posla i doći na posao po tebe. Ne daj Bože, da tako naći. I da bude na poslu. I da bude na poslu s menom još. Ne. Ono ode, ne znam, doma, ne znam. Da ode doma ili da ne ode doma? Pa ja ti otpratim Gogu na posao, odem doma montirat videe i onda se vratim po njoj. I vraćiš se po njoj? Da. Na posao. Pa normalno. Svajno sa poželi. E? Kako znaš kad je gotova s poslom? Pa javim mi porukom. A šta ti se mogu da istražim? Imamo dodatnu bateriju. Uporedni. A? Pa da. Od 25.000 ampera. Renata, kaj se žališ? Boga me baš ne sluša. Zašto? Kaj je napravila? Digla je ruku. Pa ti si pravi majstor, ti to znaš popraviti. Tako je. Daj, kaj? Kada je bio škola i dom, to su bili, znači, boravci, boravak je bio ovoga, pa smo bili u različnim grupama, pa, evo, tako. On svoje slobodno vrijeme, ja svoje, i tako je. Tako da se nismo baš previše u školi družili, ali posle, evo, tako. Prošle godine u ljeto, ja sam išla s posla. Znači da sam nešto ranije vamo s poslom štali i otišla sam do Trga Bana Jačića malo prošetati, tak sam se sreli na Vončinu dole i tak sam onda... Malo po malo i... I eto vas, pred svadbom. I onda ste išli skupa na advent. I kog ste sreli? Vas. Neke tri kraljice. Kako je to? Vas tri. Vas. Zašto od svih ljudi baš vas? A najbolja ti je meni bila Gordon, ono poslije kad ste su... A koje su ti ovo tri? Rekao, sve tri su ljubavnice. Nisla ja to rekao. Ljubav stara. A? Stara je na neparnim danima. Ajde, idi se šišat. Hoću. Hoćeš? Hoću, samo da Gordana dovrši. Ajde. A ne može da... A može. Rekao mi je doktor da ju moram paziti i gledati, sad. Ima novosti kakve?
A radi epileptičko. Aha, ja radim inače kao gerontolog domaćica. To idem po kućama čistit. Ljudima koji nemaju koga da im pomogne. To jest ili imaju, ali onak slabije radi posla i radi nečeg da se malo ne mogu baš o njima previše. Svaki nagrad. Da. I do petka. I onda subota, nedjelja je slobodna i praznici i blagdani su slobodni kad su državni praznici ne radi. To je preko udruge? Da, to se zapravo kao udruge. To je preko zapravo ovi, preko projekta Europske unije. Mm-hmm. To je grad Zagreb, centar za socijalnu skrb i mislim da, bože, zavod za zapošljavanje, centar za socijalnu skrb i ovaj, vlada Republike Hrvatske. To tak bi trebalo biti tam sad, kak je, je ne znam. Eto Goga, sad gledaj kako se to radi. I onda ti dragi kupi ovakav aparat, kupi ti gomil vlakova i... A ja, kako ćemo mi plaću dobiti onda? Da, to nema ekonomske račune. Goga, nešto ti opet. Jednak stavio je povijed malo. Goga žmi. Goga, kad idemo gledat? Se braže, nije šiša. Dobro, onda ću da to u mladima šišenju. Da me šiša, da vidim šta će nam. Može. Ali mogla bi i ti, ne bi se ja bun. Ja ne znam. Pa budet? Ja isto ne znam. Znači, ne šišemo muški, Irena ti ima diplomu, sad ću ti joj ja pokazati. Nemoj mi pokazivati njedinu diplomu. Meni njedina diploma ne znači ni... Kako mi znači? Sad si krivo rekao, sad će izbiti. Meni je bitno, jel ona u praksi dobra, jel ona zna fakat čišat. Pa znači da znaš kad bi dobila diplomu, da ne znaš, šta je diploma? Gdje ti je diploma, Irena? Evo, evo, što rođe. Evo, ova je njena diploma. Nije dobro. Pa nema žiga. Pa dobro, ali isto vrijedi. A ne, bez žiga ti ne vrijedi. Ali njena, mi kažemo da vrijedi. Pa dobro, A diploma je diploma, jel? Pa dobro, diploma je diploma, ali ne moraš imati diplomu ako ne znaš taj posao ili zan. Bitno je da ga znaš u praksi, kvalitetno. Ima diploma. E pa dobro. Sada ja bila palačinka. Joj, svatko. Jes. A ti, Irena? A pohanu? A šta pohanu? Ti bila ham. Irena u depresiju. Evo, sad je ona u depresiji. A Dražane ne mogu vjerovat da si je prvo tako... Prvo si rekao da je stara, onda si rekao da je nevažića diploma. Pa, da pa dobro, ne mislim ja to ozbiljno, ono mislim. Nisi je rođendan čestitao. I još i to! I ja čekaj. Da, ne, stvarno. Čuj, ja ću gospodično izvest van na, u McDonald's. Ne može. Zašto? Zato što ona ne ide, tamo jer ona ima šećer i ona ne smije. Da, šećaraši ne jedu medić. A dobro, kaj jedu? Palači, ja ne jednostavnije ću stiti. Treba se prljati na livadu da jedem. Dobro, onda ću te odvesti tu u... Maksim. Ne, u agronomski. Joj, daj. A ne, ja jedem ovu malo finiju, trebaš me jednako gorski kotar na one pašnje. Neće ona bilo di. A ko ide s njom? Pa neki... Zašto ja? Pa jesi rekao da ćeš i ti odvesti? Mi ćemo čuvat Gordon. Ne, ti ideš sa mnom. Ne mogu ići. Zašto? Onda ću ja čuvat Gordon. Pa viš da ono neće. Šta neće? Neće ići. Šta viš da ona kad ide Irena, ne mogu svi ići. Ha! Mi bi sad sve tu odveo, pa ne može. Bo! Bo! E, Zarice, maj mi tu sačekaj, može? Ma ne, koliko je sad? 15 minuta. Ma ne, evo, 10 minuta. Da vidim kak se radim šiša. Ne možeš ovo izvaditi?
Pa dobro, možeš... Da li si nju zaprosio umjesto Gordane čovječe? Čuj! Čujem, šta? Ništa. Dok se maj mozak ovaj upali. Dobro, to ćemo... Renata ti, Renata ti je udana. Nije. Ma jel kak nije? Nije. Jesam. Eto vidiš. Nije, nije. Pa dio je prsten, evo kad skine rukavice vidi jel ima prsten. A ne nosi. Eto. Kakva to žena koja u braku ne nosi prsten? Evo, Irena je udana, ima, evo, ona ima prsten. Aj, Irena muga. Pa ti mugaš. Evo ljudi, meni više mozak boli. Mozak te boli od nas? Da. Možeš to ispred kamere, u stvari iza kamere. Da, iza, ajde, nisi iza. Dobro, dobro, dobro. Daj, skinim. Bez da je ventilator, tražim da mi ugasio ventilator, rekao je, ma nije tu uopće vruće. Upalite klimu, pa imate ne klimu. Ne radi nam. Znaš ti koliko je struja? Pa, znam. E, ja sad tvoja prijateljica škrta, ne da li do klimu. Ej, kuma, kakva prijateljica. Ha. A kaj sad te, kaj tebi sad pak to značilo? Aj, oj, draž. Metnite si one panele gore. Električni, njima ćete struje. To isto košta. To isto košta. Odi, Dražena, Šišić, sad ću ti napisat Renata. Na jednu stranu, Boga, na drugu. Ajde, idi, jer ona sad ima dalje, tak da te stigne ošišat. Evo, mi ćemo pokazati kameri lijepo noktiće, ali prvo idemo tebe snimati. Prvo meni. Ajde, okreni kameru, Mija će snimat. Mija će snimat. Ajde, ajde. Jel će to biti dva videa, ćemo u jednom sve? Pa dva da imaš. Dobro, ajde da završimo. Onda ćemo opet reći. Nabaci fokus tamo na nokte i idemo. Ajde, noći. Idemo, Mija ide snimat. Dobro, čekaj. A završi to vrati. Dragi moji, to bi bilo sve za danas. Sada ne, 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 samo ti završi, samo ti, znaš. Ti ne gledaš, te vidjeti ne znaš. Ma da, ti to ne znaš. Prepatite se na... Pratite nas opet na YouTube kanal. Prepatite se na HMR, Dražen i Goga. Jeste. Na Eko Par. Eko Par. Mhm. Eko par. Ona ne zna. Eko par. Gordana, sjećaš se iz intervjua kaj sam izjavio pred gospodičnom? Da, znam. E? Da moramo biti uz njih. Uz koga? Uz Eko taksi. Tud je i nastao Eko par. Oni su, kak se to kaže... Samo reci. Kaj sam? Šta je odmah? Vozači. Vozači. To su taksisti, da. Taksisti, pa dobro. A Eko je njima sponsor. Tako je. Eto vidiš kak sve znaš. A sve kontam. Ko se sad nasmiju? Joj, da ima Eko pa, tak si joj. Evo, kako ćeš snimat snimiti ovo našu policu s proizvodima koje prodajemo? E, da, prodajemo vam proizvode, dajemo vrhunski. Možeš sve snimati, šta god da ti. Možemo i zajednički selfie napraviti. Naravno, možemo. Evo, Mila, možeš si budeti. S ove tri, Rio. Evo, to snimite sve od nas. Ajde, da vidim to. Kako da ideš dalje na... Da vidim, Gordana, te noktice. Mija, a sada... Snimaj. Ah, dobro. Dobro. Da, on sponzorira zapravo me i sad sam ja to skupila. Da, što je baš naš skupila? Jel ti pustila Gogi? Jesam, pustila sam. Da li ti je pređu naša polica? Vidi se. E, ja, daj nam nešto ispunče od koje izvodimo. Čekajte, čekaj, moram prvo najaviti ovo šišanje. Kolegišanje. Evo, ovo je, dobar dan, dobrodošli u novi video Dražena i Gordane. Jesi digla kameru? Jesam.
Pa vidi. E ovako, ovo je naša kolegica Irena koja je upravo stigla sa seminara. Plaže. Renata, najzgodnija frizerka u svijetu. Irena, najzgodnija frizerka. Hvala vam. Irena, je ti pjeta. Evo, ja sam Renata. Dođi, Renata, treći. Ajde, Renata, ovdje ćemo pokazati. Malo kad umla se guzi. A kak bi trebalo? Dokle je da, Renata? Renata, ja mi se polažu. Renata, ako će da ti glumiš da ga šišaš? Ma, ovo će on zbog sad je kasno. Sad je kasno. Ona kao ja, ti ovo naplatiš. Pa normalno. Ne, još nisi termin imao, nisi naručen. Pa da si koliko to košta. Nema šanse, to ti plaćam. Pa ništa, onda sranim. Evo je besplatno šiša. Napravo je slovenski jezik. Nema para, nema šišanja. Super. Neće platit, ja stala na pola. Ne, super. Jel može? A da, neće platit onda. Ja na pola stavim. Daj mu još pola glave samo. Ne, ovu ćemo strano staviti samo bolje. Super. Jel vidiš kakva ti je Renata? Ona je rekla nemoj ga završi. Eto ti tvoja kuma. Ne, ja sam rekla još jednu stranu. A ona se zavim na sud. Na sud? A kaj ću ja, pa nisam ti ja odbjetnik. Ja sam pravo. Ne mislim na taj sud. Znaš kak su rekli nam prvo, prije, randevu? Aha, na sastanak. Aha. Čekaj, ne vrti mi se. Pa nije to kamera, Milan ti budi. Dobro će Milan ko na ringištu. E, znaš šta, sad ćeš se stalno to šišati, ti ćeš oduševiti. Mislim da ti baš ne vjeruje. Znam da mi ne vjeruje, što ti mene vjeruje? Ja sam mi znači što ti šiša. Ja? A dobro, kaj meni fali? Kaj stalno mene pocijenjuje? Pa ti imaš 60 godina, ti više ne vidiš. 58. 58, dobro. Moramo mladiš pogurat, na mladima svi jes ostaje. Pa gdje treba i ovi stari na ovi pred mirovinu. Da. Ovi stari trebaju ići na polje, sadit, korumpir, palaž. Je, pa da i sunce, pa da umru. Lijepo bi ti riješio. Lijepo bi ti riješio. Traktorom, ono, polje. Možete se brati zdraženo. Ne. Kako se riješiti bakel u dva dana? U jedan dan. Velike su vrućine ove godine. No nisu. Dođite u Rio frizerski salon. Imate klimu, ventilator i najnovije proizvode. Tako i savjete. Je. I savjete, da. Izađete iz 35, ne uđete sa 35, a izađete na minus 10. Vani se vremenska prognoza promijeni. Izađite kod da izgledate da imate 35, a izađite kod da imate 90. Mogu te zvuku skratiti? Elvis. Hvala te, Elvis. Hvala ti, ovo se. Dobro. I dobro da čujem koja mi dolazi na zadatke. Koja ti dolazi? Pa cijeli bus. Koliko vas ima? Koliko mjesta ima u busu? 50. A ne mogu dobiti autobus na tri putnika. Ne, imamo Renata ti uvijek kad negdje idemo napuniti ona cijeli bus, ona pozove mamu, pa tetku, pa prijateljicu. A što kad ja te ljudi ne poznam? To nema veze. No, nema veze. Oni će gledati do crikve tvoj kanal i upoznat će. Živa istina. Ja, ovo je mene, ovo bi s vama na zemlji. Ajde, drži mi na glavicu. Ajme, koliko ti već. Je sve na mašinicu? Da. To si se tako dogovorila? Ne. Ali on se tako šišao, već sam ja njega snimila kad je on došao šišao. Viš kako on ima stršljavu kosu.
Dobro, i koliko mora biti gore? Metar i pol. A ne, ispod nula. No, kaj to? 1,2. Je pogodila, tako inače. Pa tu ne ide, da. Ajde. Ja sam se bi odmah priduro odšajcala, jer sam ti došla prvi put. Sad, kad uvijek čupam dođe. A nije, nije, bio ono priškoš. Ozbiljno? Nije, pa zato sam je odmah kad sam šiš. Ali s obzirom da je sad ljeto. Čuj, mene su ti počela šišat mlade, ja sam ti se dao jednu mlade šišat koja je bila tamo. Sam mi je godina mene učila do frizera. Pa dobro, to je vredno, to trebaš da. Pa Irena ti je isto mlada. Negdje se treba početi učiti. A bila ti je jedna stara frizerka? Ko ja? Ha? Ko ja? Pa dobro, neko ti. Nije baš toliko stara. Onako... Znači ima i starih frizerka. Pa da. Ma ti si kraljica, bok te Jaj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 
prefriga, premazan se. Mustra. Mustra. Kako je sve zmirino. Sad sam te šišala malo kraće, pa što je vani su vrućine, ljeto, još će li ta kosta narasla, da mi ne biš čukao se zaraditi. Dobra. Pa će se još šišati i zaraditi. A to će sad biti Mija za tjedan dana, kaj se povrlo. A niči, za tjedan? Ne. A to... Tako ja, mi smo ti tad na godišnjem, Renata i ja. Biće live, da pratite nas na Instagramu. Šalim. A to nam nije to. Pa će i one biti. A dobro, gledaj, budemo kad se vratimo s mora. Budemo neke... Budemo ponovili te zarade. Još jednom snimam video. Imam policu i proizvode, tako da znaš da ne bi mislio kaj sam okrenula kadar od tebe. Policu, šta ti se čudiš, policu mi mora snimiti, gledaj kak sam njemu složila. Da? Možeš? Glavno, kako sporedno. Može, čekaj, mora... Kuda idu divlje svinje? Da. Murija. Sad si ko čovjek, sad izgledaj. Sad si gospodin čovjek. Sad si gospodin. Možeš. Još bi ti ja ovo skinula skroz, a ne smije da mi da. Jesi zadovoljan, nemoj da toliko gledati. Ja ti je dobro. Dobro. A čo ja, gledaj, prvi put mi šišaš. A kaj ti sad to znači? Nemoj to odmah reći, jel dobro? Pa kako ne možeš, pa vidiš se ovo gledalo. Pa kakva ti je glava bila kao globus, jedva da si uvijek slovo, vidite sad. Ko dečkić. Evo ga, glava ti je u prvom planu, lijepo se vidi kak je ošišano. Tako je, hvala ti Goga. Viš kak žena zna. Pa ja ću Gordanu tu lijepo zaposliti. Odmah prepoznala kvalitetu, a ti veliš Renata, ono, ne znam. Vlastiti to vratno. Vrno je Evo mladića. Dobra? Dobra reklama, evo. Ja, nemojte da ne objavite taj video i moje proizvode. Nemojte da ne objavite... Objavit ćemo, normalno sve kako ide. E tako, ajde Irena još da pozdravimo kameru i ljude. E, ajmo selfie, di je... Čekaj, čekaj, ajde, ne trebaš da Renata. Ma ne, pa treba miliona. Ma ne, platite se na kanal Gordana i Dražen Eko Par. Hvala što ste gledali ovaj video, like, share, subscribe. Vidimo se uskoro. Ćao! Eto, dragi naši,
Eto, dragi naši, kao što vidite, ja vam pokazujem da malo stani. Ne mogu hodajući pokazati, trebaš polako da se zoomiraju. Baš, e, tako, evo vidite, sve. To je, ja sam danas uređivala nokte, a Dražin je dobio još gratis šišanje. I vidjet ćete, taj isto će se video, ja sam malo snimala. I vidjet ćete i politu sa proizvodima koje koriste za njegov kose i to. I evo, to je to. Vidite i sami kako su lijepo nokti sređeni. Evo, jedan nježan lak, ne prejaki. S obzirom da... Čekaj, daj stanim tu sa strane, mogu pofotkati. Eto, ajde sad. Eto, ljudi, pogledajte si malo... Nježni rozi laki sam uzela, s obzirom na moj posao koji radim, ipak ne mogu nekom... Dobro, čekaj. Nebitno. Sad, što... Vidjet ćete sliku, ćemo još slikati po putu, kažem, eto. Evo, mi zahvaljujemo se našim... Zahvaljujemo se našim... Frizerkama koje su... Frizerkama i kozmetičarkama, kozmetičarki zapravo. Koja je uređila... Koja je uređivala nokte. Nokte godine. Gospođi Renati. Tako je, i eto, šta drugo reći, posjetite, potražite na internetskim stranicama, Facebook i mislim Instagram. I gospođi Ireni koja je šišala. Jeste, i Dražen. Potražite frizerski salon Rio. Kozmetički frizerski salon Rio. Rio, tako je, nalazi se u Zagrebu na Ravnicama, svi znate valjda, nadam se, di su Ravnice. Koji ste iz Zagreba, znate di su. Pretežno znate sigurno gdje su Ravnice, koji ste malo tako dalje... Tako da imate nekih od tramvajskog glavnog javnog prijevaza nekih pa dobrih 15 minuta možda hoda, a s autom ste i za manje i to je to. Eto, šta reći. Eto, da. Mi ćemo da sad zatvoriti ovaj video, bilo nam je lijepo i družili smo se lijepo. Eto, što drugo reći. Spremni smo za more. Gordana je spremna sa noktićima i tu ćemo u hladu još vam pofotkati te ručice da ih na kraju ovog videa vidite. Da, a evo, mi se vidimo u idućem videu. U idućem videu vidimo. Pozdrav. Dotačajte nas, lajkajte nas i... Subscribe. Pozdrav. Pozdrav.